Isidora Sujić. Kapiten i igračica Borzi Žinkopera, naša sagovornica u najavi predstojećih utakmica Arkus lige. Isidora, želim ti dobar dan i hvala ti puno na izdvojenom vremenu. Zajedno ćemo najaviti predstojeće utakmice, a ovo kolo koje je pred nama otvara upravo tvoja ekipa. Vi ćete 24. februara gostovati Medicinaru u Šapcu. Od 18 časova se igra taj meč, pa kakva su očekivanja i kako ste se spremale za ovaj duel? E pa dobar dan, htjela bih da vas pozdravim, vas i sve slušalce. Biće jako teška utakmica za nas, veoma bitni bodovi, ako mogu da se osvoje. Šabac, jako teška ekipa za igru. Nama su jako bitni ti bodovi, tako da iskreno mislim da ćemo mi dobiti, jer mi jako loše igramo na strani, ali trenirali smo dobro i nadam se da ćemo uzeti bodove u gostima. I preostale četiri utakmice odigraće se istog dana. Od 18 časova i 30 minuta Mladost Nova Pazova dočekuje na Isu. Koga u ovom duelu vidiš kao potencijalnog pobednika? Pa Mladost Nova Pazova jako je dobro otvorila prvi deo sezone. Na Isa u veoma teškoj poziciji. Ali eto, blagu prednost ću da dam Pazovi zato što igraju na domaćem terenu. Očekuje nas jedna repriza prošlogodišnjeg polufinala i derbi kola. Aktuelni šampion Železničar dočekuje lidera trenutno na tabeli ekipu Jagodine. Od 19 časova se igra ovaj meč. Kome tu daješ prednost? Pa u ovom meču bi dala prednosti Jagodini. Ekipa bez poraza od početka ovog drugog dela sezone. Indija je jako loše otvorila na početku sezone, izdigla se iz te loše situacije, tako da blagu prednost dajem ja. I preostala dva duela igraju se istog dana od 19 časova. Bekamen Bukovička Banja dočekuje Radnički. Radnički je jako teška ekipa za igru. Bekament imao je uzastopnih par pobjeda, tako da daću blagu prednost Bekamentu. I posljednji duel biće između ekipa Pančeva i Vojvodine. U Pančevu se i igra ovaj duel. Koga tu vidiš kao favorita? U ovom meču moj favorit bi bila Vojvodina. Jako uigrana ekipa, mislim, naspram Pančeva čini mi se, a Pančevo nova ekipa, mislim da se malo nisu snašli, ali eto, blagu prednost dajem Vojvodini.